Povodom obeležavanja Međunarodnog dana podrške žrtvama torture u petak 26. juna 2020. godine u Maloj sali Niškog kulturnog centra sa početkom u 19. sati biće prikazan film Podsećanje reditelja Radoslava Ćebića. Po završetku projekcije predviđen je razgovor o filmu i autoru. U razgovoru će učestvovati Biljana Petrović, Pavlina Mihaljenko, Filip Švarm, Momir Tudurić i Dejan Dabić. Film Podsećanje na najdirektniji način predstavlja žrtve torture koje su doživele različite vrste mučenja u ratu i miru. Ovo je takođe i prilika za podsećanje na nedavno preminulog autora filma i novinara Radoslava Ćebića, navode organizatori. Ulaz je besplatan.